Dok čekamo Srđana da se snađe u ovom našem lavirintu od zgrade. Dobro jutro, slušam najavu i ježim se. Ja mislim da sam se dobro snašla, s obzirom šta me je čekalo. Evo da kažemo, ovo je televizijski format koji je po licenciji preuzet od ekipe iz Izraela. Bio je u Sjedinjenim Američkim Državama, u Španiji, Italiji i mnogim drugim zemljama. I evo, konačno je stigao kod nas. Ovo je bilo pitanje za Srđana, ali evo, kakva su pravila igre? Pa, pravila igre su da se ništa ne sazna, da se u stvari ne provali da je nameštena skrivena kamera, nego da to izgleda toliko uverljivo. Ja sam bila žrtva, otkriću samo nešto malo, naravno neću sve otkrivati. Organizovana je skrivena kamera od Dušana Kaličanina i Zorana Pajića. Naravno, u Srđanovim rukama to sve izgleda tako. Evo i Srđan polako stiže u naš studio. Ne znam da li je i to deo igre Snađi se, ali snađi se ako možeš u hodnicima RTS-a. Opet sam se naježila, kako ga vidim, ježim se u tog trenutka. Ovo se zove Snađi se za parking. Snađi se za parking. To je igra u Beogradu koja traje već decenijama. Parkirao sam se propisno. Evo, Anja je počela da nas uvodi u samu priču, u igru, ali koje su pravila, da krenemo sad, koje su pravila, domaćine? Dakle, pravila su ovako, imamo kandidata, učesnika, nekog ko je dobrovoljno pristao na to, imamo žrtvu. To je Anja u ovom slučaju. Anja Mit, ovde prisutna preživela žrtva, pomoć Anji. I imamo gosta šaptača, pored mene gosta voditelja. Kad je produkcijska kuća Filming rešila da uzme licencu za kviz koji je emitovan već u 60 zemalja, onda su krenuli prvo u potragu za nekim šarmantnim, zgodnim, pametnim i kad nisu uspeli da ga nađu, zvali su mene. I onda je krenula cela priča gde smo došli do emisije koja ima, dakle, žrtvu kandidata koji maltretira. I sad, Anja koja je bila žrtva, u njenom slučaju, koristit ćemo nju kao primer, kandidat je u njenom slučaju bio njen naš dragi kolega Dušan Kaličanin, a gost voditelj je bio Zoran Pajić. Zoran Pajić, jest. I onda, ono što ona ne zna, Dule ima u uvetu bubicu, mi mu šapućemo 5 zadataka. Znači idemo od lakših ka težim sve i da bi došao do 100.000. A ko je u okruženju? U okruženju su statisti. Da li su svi statisti ili ima i gosti? 99% su statisti. Gosti su tamo negde malo zabačeni, sedeli, ali kontrolisana atmosfera. I svaka čas za casting i tih statista, ja nisam ništa ljudi provalila. Ja sam nekoliko puta rekla Dušanu neću otkrivati, rekao čekaj Dušan, sad ono mislim da sam u skrivenoj kameri ili u smislu šta mi radiš. Da, imali smo jednog statistu fantastičnog izgleda, onako krupan, vratina kao kajmakom da su ga dojeli. Znači, fenomenalan je bio, onako da ga vidiš, kažeš ovaj nije iz filharmonije. Kakvi su bili zadaci? To je, takmiči se za sumu od 100.000 dinara. Da. Dakle, šta sve treba da se uradi da bi se usvojio taj novac? Ma, pitanje šta ne treba da se uradi. Bilo je dosta improvizacije, dakle, mi imamo spremne zadatke, ali se dešava nešto, se ono, pođe po zlu, menjaj, idemo sad, dodaj, oduzmi. Neću mnogo da otkrivam, neka gledaoci gledaju, dakle, od 23. februara. Anja je na kraju ostala sama, jer je naš statista, Dušana, koji je povileneo i rekao, znate vi, sam ja u tom restoranu, razmahao se onako samo što nije polete, ustao je naš statista i rekao, marš napolje. Anja, koliko je bilo izazovno snaći se u jednom ovakvom formatu i kada je čitava situacija postala sumnjiva? Nijednog trenutka nije postala sumnjiva, to zaista moram da kažem. Ne kao ja sam učestvovala pa pričam, ja nisam provalila skrivenu kameru. Ljudi, ja zaista ništa nisam provalila. Ja sam samo mislila da sam se jako uplašila za svog prijatelja Dušana. Da, delovalo je, nema više Dušana, ovaj krenuo za njim. Anja koja onako vadi telefon, ne zna više ni ona šta da radi. Bio je izuzetno ubedljiv. Osim Anje, Mit, ko su još učesnici? Evo, u prvoj epizodi nameštali smo Bane Obradović, menadžer je bio kandidat, a žrtva je bila Ana Bekuta. Na tom već prvom, u prvoj epizodi vidjet ćete, nenadano je s Anom Bekutom došao Milutin Mrkonjić. I to je onda bilo, šta ćemo sad da radimo, kako ćemo sad, potpuno se menja koncept. I snašli smo se i tu i učestvovao i Mrka i to je sve prošlo fenomenalno. Koja poznata ličnost je bila spremna da ide najdelje ne bi li ispunila svoj cilj? Pa znaš šta, svi su manje više išli do kraja. Moram da pohvalim. Nisu samo bile poznate ličnosti, imali smo i poznate i nešto malo civila, što se kaže. Mene je recimo lično fascinirao Knez, koga je njegova čerka Ksenija ložila i mi kad smo sastavljali ta pitanja, ja sam pomislio, ovo je mnogo, ja sam otac, znam kako bi se otac osjećao da mu čerka ovo kaže i sad otkriću jedan zadatak, ona imala da mu priča o nekom svom snu. Mi lupetamo tu i sad vuče malo, mnogo je depresivna. Recimo da imaš mnogo problema, ima mnogo problema i sad očekuješ, šta ti je, jesi normal, šta...
nema problema koji ne može da se riješi. Onda mu ispriča neki suludi san, sad ti očekuješ šta... On čovjek vadi sanovi. Čekaj da pogledam šta kaže sanovi. Znači, on me recimo oduševio sa živcima Dalaj Lame, onako kako se izborio. Mene zanima da li bi Anja ponovo učestvovala... Sumnjam. I u situaciji, da se malo drugačije podele uloge. Ni za 200.000. Ne, Anja je bila super i, pazi, bilo je tu i suza da se završi, da se ljudi tresu, jer nezgodno je nekoga koga poznaješ, koga voliš, sad počinja se ponaša suludo, onako. Šta je bilo najteže, a šta najinteresantnije? Bilo mi je najteže samo da prihvatim da li je Dušan dobro ili nije, pošto je igrao na ludilo koje je neverovatno odigrao. Ja sam već htjela da zovem svoju prijateljicu psihologa da ga primi. Znači, kako je igrao. A najizazovnije mi je bilo da na kraju se vratim u stanje kada su rekli, bravo Anja, učestvovali su. Šta sam učestvovala? Osam ljudi, gde sam došla? Ljudi posle dolaze kod nas u režiju i tek tad počinju da su, aha, ovo je nešto, ovo se snimalo. Dakle, bilo je šokantnih momenta. Dakle, svakog utorka na našem prvom programu u 22 sata, koliko epizoda ćemo gledati? 12 epizoda za sada, Bože zdravlja, radit ćemo i dalje, nadamo se. Bilo je jako zanimljivo i to je meni fenomenalno iskustvo. I druženje sa kolegama koje se posle onako, pa jeste li normalni? Tako da je stvarno bilo... Vratit ću ti srce. Oprećem se, ja gledam, znaš, ono, znam da...